nešto jako zanimljivo u vezi Sampa i San Andreasa, a izvinite ljudi što nisam bio dugo aktivan, imao sam problema, a i oko servera sam morao jako puno raditi, tako da pokazat ću vam server i pokazat ću vam tu malu stvar koju hoću da vam pokažem, koja će valjda biti zanimljiva, i ostavite like u znak podrške i šerujte ovaj video. A ja mogu da vam prvo pokažem to što je po meni jako zanimljivo, a mislim da većina vas nije znala. Zapravo kad odete malo dublje, znači moram samo prvo da zaronim, pa da stvorim vozilo, kucam vozilo i štili smo dobro, nema veze. I sad, failao sam. Moramo malo dublje da možemo, zapravo da vozilo može ići pod dnu okeana. Sad se pitate kako to može, pa lepo može. Sad mi od neko postavlja pitanja, ali mu da odgovaram jel snim. Tako da obrišem account ovako. Ne account, je... Neka se zove. Uglavnom, ajde da priđem na stvar, čekaj da se... Znači... Ne mogu da... Vidio... Šta je radio? Moram da se ovako... Ne mogu da zaljubim ljudi. Sam dole sam. Nisam. Zašto mi ovo ne radi, ne razumem. Moram otići jako baš duboko kako vidimo. Izvinite li zbog kakvih filova. Nešto me ne znam zvezda. Prošli put kad sam ušao onda je tada. Ajde, moram brzo stići malo da ne. Koliko sam smo dobro ovako dobro. Nisam baš daleko. Ajde. Ovo 9 lagano može, sad ćemo da vidimo. Tamo nema ugod kada bio pričanje nešto. Ajde, nemoj me zajebavati. Uspeli smo. Evo, sad vidite ljudi, možemo voziti po vodi i tako možete istraživati, ali nemojte šta da vidite jer je bukvalno sve isto, prazno. A ovo što sam tada pokažem, ova crna, znači sad ćete vidjeti kao neka granica u San Andreasu i u Sampu da ne možete dalje da vidite. Ja mislim da nije bilo dobro, još treba pravo da se ide. To je zadnji deo mapu, znači. A u ostalom to kao sprečava da... Čekaj, ja sam sad... vidite, pocrnija ekran i propadne se. Vidite, znači to je ta crna ruka. To odvaja taj zadnji deo mapu. Od ukupnog Sampa i od San Andreasa. Ne možete ga preleteti, ne možete ga ne možete ići ispod njega, pa tako nekako da priđem ga. To je zadnji deo, čak i ako uspete samo ćete nastati ispomet, ćete se tačno sijati spavati tako. A ja vam mogu sad preći pokazati novi mod što smo uradili. Samo prvo da port, što je on je ovo sam s kancinom Burg. Pa sad ćete se ovaj video gdje sam pokazao. Sad je Burg u fullu vređu što bi rekli. Ja ovdje imate sve, možete čak i neću njega i tako dalje. A zapravo nije, ja sam ovdje ušao tek startao, ja vidim. Urađeno sve full, samo ne znam što meni ovako sacka, nije mi jasno. Brzim sad da mu odgovorim, pitali sam tu. Tu su pitanje. Ajde da, sad. Vidite banku. Adiko banku. Idemo dalje, idemo do ovog. A organizacija to možete doći sami pa vidjeti. Pošto neću da ovaj klip traje 200 godina. Vidite opštinu kako izgleda. Tako da možete sami doći pa obići sve, imate da se zaposlite i sve tako dalje. Testovi su za, kako se sećam, za Game Master i za Božu, kako se sećam. I lideri, jeste lideri, imaš malo lidera. Ljudi, možete sami doći, ja mrzim me sad da vam se pokazujem, a možete doći sami pa vidjeti. Tako da, ja mislim da sam se pokazao, mislim, zbunio sam se, uglavnom možete sami doći pa vidjeti kako što sam rekao,
ja bi ovdje polako završavao ovaj video, pošto meni jako sam nešto sacka, ne znam zašto vidite dole 27 FPS traje. Tako da ljudi ostavite taj like, šerujte, komentarišite, vidite da li da nastavim. I evo sad idem polako po Blue Streetu i ja bi ovdje završao video, tako da to bi bilo to, do sljedećeg puta.